Evropski bizon je najveći kopneni sisar. Poslednjih godina stručnjaci i aktivisti pokrate i udruženja za zaštitu životne sredine zalažu se za povratak bizona u prirodu. Aktivisti pokreta odbranimo reke Stare planine u narednom periodu će se potruditi da vrate evropskog bizona ili zubra na pomenutu planinu. Nama se obratila organizacija iz Holandije koja se pre svega bavi vraćanjem bizona u evropske zemlje. U smislu da se sada bavimo izgradnjom uzgajališta za bizone, Na, na Stariju planinu. Dakle, ćemo, to će služiti kao rasadnik za razmjenu gena sa ostalim evropskim lokacijama. Da, dakle, naša ideja je da desetak jedinki za početak a, a, smestimo u to uzgajalište za koje još tražimo lokaciju, jer to mora da se obezbedi dovoljno prostora za vodu, hranu, a, njihovo sklanjanje tokom zimskog perioda. A, te životinje su izuzetno izdržljive, ali opet morate da im obezbedite minimum stvari koje su potrebne. Prvi program za povratak bizona sproveden je 1954. godine. Najveće krdo je na granici Poljske i Belorusije i ima oko 4000 jedinki. Poslednji put prisustvo bizona na našim područjima zabeleženo je u srednjem veku, ističe Jonić. Povratak evropskog bizona ili zubra, zašto kažem povratak, zbog toga što na stavlji planjeni postoje lokaliteti, kao što su recimo zubrov del, što svedoči o njegovom prisustvu na, na našem području previše vekova, Dakle, bizon je istrebljen. Procenjuje se negde ovaj, u srednjem veku i od tada ga na našem području nije bilo. Evropski bizon je jedna izuzetno značajna životinska vrsta za očuvanje upravo tog biodiverziteta o kome pričate. Zbog toga što po navodima ta životinja je u stanju da jede čak i kleku koja je u poslednje vreme, s obzirom na manji broj ovaca koje se napasuju na stavljaju planini, predstavlja veliki problem. Za povratak bizona u našu zemlju zalažu se i na Fruškoj gori. U celoj Evropi za sada ima oko 6,5 hiljada jedinki bizona. U pokretu odbranimo reke Stare planine se nadaju da će u narednih godinu dana evropski bizon biti na Staroj planini.